narednim minutima govorimo o tradiciji na malo drugačiji način. Rekla sam vam već negde na početku ovog popodneva da je iz štampe izašla knjiga izvornih romskih pesama. Knjiga sadrži, neću reći koliko, nisam brojala, ali priličan broj pesama i ne samo tekstove, već i partiture. I već vam je jasno da je to radio neko ko poštuje tradiciju i ko želi da se neke vrednosti sačuvaju od zaborava za neka naredna pokolenja, a pritom je muzičar. Ali još je lepše kada to radi mlad čovek koji je muzičar, koga vrlo rado volimo da vidimo i na Nišvilu i na nekim zabavama. Da vam kažem, ako ste Novu godinu čekali ovde u centru grada, jeste svirao, ne sam naravno, sa svojim bendom Iva Barčić. Dobroveče, dobrodošao, srećna Nova godina, nismo se videli od prošle godine. Dobroveče, bolje vas našao, srećni vama Nova godina i uskršnji praznici, evo i sad pravoslavna Nova godina i Vasilica naravno. Jeste spremate za Vasilicu? Znam da ste najveseliji tada. Naravno, priprema su u toku, tako da evo sve polako ide u lepom i prazničnom duhu. Bilo je radno za Novu godinu, a onda jedna serija slobodnih dana. Kako to izgleda kad muzičar ima slobodne dane? Jako čudno, jako čudno, ali mogu da kažem da evo, posle tih, ajde kažem, radnih dana za Novu godinu i sve to, stiže nam januarski ispit, ispitni rok, i onda odmorit ćemo se tamo posle ispitnog roka, ali je dobro. Pa tamo negde marta, meseca, taman. Taman, da, bić. Dobro, Ivo, stigao si pored svih obaveza koje imaš sa svojim bendom, reč je o bendu Very Nice, to svi znamo, gde nastupaš sa svojim ocem zajedno i sa još nekoliko članova. Ali si stigao da se baviš i nečim što je zaista vrednost velika, jer si skupio, ja ne znam koliko, ali priličan broj izvornih romskih pesama. Da. Inače, na samom početku ja bih da se zahvalim Sekretarijatu za kulturu i informisanje grada Niša koji je podržao projekat prikupljanje zapis očuvanje i promocije romskih izvornih pesama i melodije iz Niša. I iz kog je proistekla inače zbirka. Inače zbirka ima 22 izvorne i stare romske pesme iz Niša i Srbije. Svaka pesma ima zapisanu osnovnu melodiju bez ornamenata i prevod na srpski, engleski i naravno romski, naravno, u originalnom tekstu. Pirav mange korkoro, to sam videla negde na nekoj stranici. Ja nisam znala da je to izvorna pesma. Ja sam mislila da je to nešto komponovano. Horis Džinović kao ono što je to. Mnoge pesme su naše izvorne, da kažem i stare romske pesme, su danas prisutne u novijem aranžmanu i, ajde da kažem, na estradi. Tipa jedna pesma Nišava Koropa nije snimila Dara Bubamara. To je Košava sa Dunava. Košava sa Dunava, da. Tako je, tako je. Ima još par pesama. Ja mislim da je ona to, zahvaljujući pokojnom Luisu, čini mi se. Pa da, da. Ja sam jednom prilikom razgovarao sa gospodinom Mišom iz Mačak Miša, to jest Mačak u čizmama, tako da rekao mi je da je to bila ideja Luisova, da. Ali eto, ima tu još dosta pesama koje nisu snimljene i koje nisu prisutne na našoj estradi, da tako kažem. A koje su nekad bile prisutne i jako prisutne u našem narodu i na veseljima i svetkovima i ostalim događajima. Pa ja znam da će se ove pesme verovatno naći na nekom nosaču zvuka, pošto znam tvoju upornost. A s druge strane znam da su neke od ovih pesama izvedene, čini mi se, prošle godine na Festivalu kulture nacionalnih manjina. Da, upravo tako. I dobro je da postoje takvi festivali, ali dobro. Pre no što nastavimo ovu priču o knjizi romske izvorne i stare pesme iz Niša i Srbije, ovde na stolu postoji
1, 2, 3, 4. Trebalo je 5, ali ja sam jednu prisvojila. Iva se nije naljutio. Naravno. Dakle, 4 knjige ćemo podeliti nekome ko se bude javio na naše telefone. Znate ih 018 510 36, 513 sedmice. Ako ste još i muzičar, onako uz gitaru, možete to malo i da probate. To su ti notni zapisi, pa ćete već prepoznati neke, a neke ćete verovatno prvi put uspeti da odsvirate i da upoznate. Ti si mlad čovek. Ko je tebi kazivao ove stihove? Ko ti je rekao za koju pesmu da je izvorna? Jer mnogo je tih pesama. Romska kultura jeste bogata u tom smislu. Da. Evo ono što sam ja rekla, evo ga, Pirav, Mange, Korkoro. Ja sam mislila da je to komponovano. Pa nije, mislim jeste komponovano. Inače, romske... Ali nije, ne, mislila sam da je novo komponovano na to. Nije, nije. Ima puno pesama, kao što sam malo preko, koje su prisutne na estradi. Inače, pesme sam prikupio na terenu, razgovaravši sa starim meštenima i sa starim muzičarima. Kao što i vi znate, kao i... Pretpostavljam mnogi što znaju da potičem iz muzičke porodice koja je to prenosila i čuvala, ajde da kažem, sa kolena na koleno je to prenosila i čuvala to. Naravno... Ti si bio onako najtvrdoglaviji i najuporniji da to ipak bude negde kao pisani dokument sačuvano. Pa da, nažalost, većina naših romskih muzičara, ajde da tako kažem, jeste... nisu muzički obrazovani i onda nisu imali uslove da to lepo zapišu i ostave neki trag. Da. Inače, moja neka misija jeste da se sve ove pesme sačuvaju, da se otmu od zaborava zapravo i da ostavimo to naše izvorno kulturno bogatstvo našoj deci, našim unucima. Možda se desi da eto, neko iz osnovnih melodija ovih pesama stvori neko novo muzičko delo. Kao što već pominjem stalno, da bih voleo da ove pesme jednom zažive i da budu u simfonijskom orkestru, da njih izvodi hor, zašto da ne. Ali, eto, dalji planovi jesu moji da ove pesme snimim u nekoj unplug varijanti. I da saksofon da bude, pošto ti... Pa biće i saksofona, biće i klarineta. Saksofonista, klarinetista, ja ne znam koliko instrumenta sviraš, ali dobro. Pa da, trenutno studiram samo klarinet. To mi je zvanično, ali sviram i saksofon i ljudi me poznaju po saksofonu više, čini mi se. Pa dobro sad, ko kako. Ko kako, da. Ali eto, to su neki budući planovi što se tiče toga. Naravno, ovo je samo prva zbirka izvornih pesama naših. Imam u planu i dalje da radim na tome i da kradem, mogu slobodno da kažem, od zaborava. Samo ti blagom nama kradi od zaborava i tako povremeno zapevaj nešto kad ti se pruži prilika. Kaži mi, ko je sve zaslužan, ko je radio dizajn knjige, jer je zaista onako jednostavna, ali kažu da je savršenstvo u jednostavnosti, tako da nisi promašio temu. Da, inače, logo za ovu zbirku je radio Andrija Milojković. A tako jedinstveno i tako, kao što ste rekli, jednostavno, a nije tako jednostavno. Pa dobro sam. Je radio Albert Zekić pripremu, prevod na srpskom je radio Saša Baršić, prevod na engleski je Aleksandra Aleksić, lektor je Nena Milojković i nadam se da nisam, da, recenzenti su Maksut Maksa Maksutović i Ismet Jašarević. Nadam se da nisam nekog propustio ili mislim da sam rekao sve. Eto, ja ću još jednom zahvaliti Sekretarijatu za kulturu grada Niša što je zaista podržao jedan lep projekat. Biće još konkursa, hoćeš li možda da se prijaviš za nešto slično? Nadam se da će me i dalje podržati u ovoj misiji ili viziji kako god. Dobro. Šta je ono što je tebi iznenadilo kada su ove pesme u pitanju? Ima li tu nekih kurioziteta možda, nekih melodija
možda nešto što te podsjeća na neka klasična dela, jer ima sve, uvek nešto ima uporište u nešto od ranije. Pa ima, naravno, neke melodije su tako jednostavne, neke melodije su tako komplikovane, da tako kažem, ali nisam još naišao na nešto da kažem, ovo sam već čuo u klasičnoj muzici. Ja još nisam čuo, ali iskreno se nadam da ću čuti u budućnosti tako nešto. Koja je tebi najomiljenija od svih ovih ovdje? Amen sama but Roma. Inače, sad mi prevedi to. Nekada smo bili puno Roma. Inače, pesma je prerađena, da tako kažem, preradili u stvari Usnija Ređepova, Kazu i Kršmo Džerimo. Aha. Eto, još jedna informacija. I koliko je tih nekih, evo, Košava sa Dunava, Kazu i Krčmu Džerimo? Pretpostavljam da je bilo mažnjavanja, što znaju da kažu mlađe generacije. Mm-hmm. Čak je i pokojni Šaban Bajramović rekao da Brega ume da mu ukrade i da se potpiše ispod neke pesme. Pa dobro, ja bih to, ajde da kažem, možda pozajmljivanje, možda... čista krađa, kako pozajmljivanje, to je čista krađa. Da, bilo je... Ako se ne prijavi, naravno. Naravno. Pa ima toga. Doduši, naši romski pevači su dosta nekih naših pesama potpisivali kao svoje. Uh-huh. Svi to danas rade. Ovo je razotkrivanje, jel? Pa, naravno. Doduši, u Soku i za veliki broj pesama, ja sam proverio da se ne ogrešim, naravno, o nekom i autoru i ovo. Proverio sam, pesme koje su u zbirci su izvorne melodije. Naravno, postoji da su aranžmani radili ljudi koji su izvodili, koji su snimili te pesme. Tako da, eto, nema laži, nema prevari. Dakle, romske izvorne i stare pesme iz Niša i Srbije, autor knjige Iva Barčić. Bila je promocija, jel? Da, bila je 27. decembra u Reform Media centru u Nišu. Hoće li da knjiga malo prođe kroz Srbiju? Da, hoće. Inače, dobio sam poziv iz Hrvatske, dobili smo poziv iz Novog Sada, u Beogradu, naravno, imat ćemo promociju. I skoro sledi jedan, to jest dobio sam poziv da u ime Svetske organizacije romske, kako beše, Svetske organizacije za kulturu, uh-huh, imaju događaj u Beogradu u Muzeju savremene umjetnosti sa visokim zvanicama, da budemo deo toga i da prezentujem taj neki moj rad, tako kažem. Lepo, jedva čekamo. A šta bi sa studijima, dokle smo stigli? Sad sam trenutno student druge godine na Departmanu muzičke umjetnosti, klarinet. Tek druga. Tek druga, pa pauzirao sam dve godine, naravno, zbog drugih uslova i tako. Pa dobro, mora i da se bude spreman i za jedan festival, pa za drugi, naravno, pa onda neka naravno snimanja i tako. Naravno. Ti si šef orkestra, kako je to šefovati tati? Pa znate kako, osjećaj je dobar. Odličan. Mislim, generalno u bendu su svi stariji od mene. I mogu da kažem da po neki put i nije baš lako biti, ajde da kažem, na mojem mjestu, zato što ipak trebate sa starijim ljudima da objasnite neke stvari, a da ne budete, ajde da tako kažem, da im naređujem ili tako nešto. Ali oni slušaju sve jedno. Pa, to je stvar komunikacije, znati sami da sve može lepo da se dogovori i da se sreti. Upravo tako. Iva, hvala ti puno što si bio gost, bela mi popodneva. Hvala ti na ovoj knjizi. Hvala vama na pozivu. Vidjet ćemo da li imamo imena dobitnika, kažu kolege da imamo. Ja ću ih pročitati kasnije. Neko ko će ih prvi saznati je Iva Barčić, koji će naravno napisati posvetu svima vama koji ste bili večeras uz nas. Hvala još jednom na gostovanju.